Susret najradosnijem hrišćanskom prazniku, Uskrsu, na tezgama u centru grada na trgu Ćire Milekića ima za svakoga po nešto. Uskrs je vreme darivanja, a mitrovački kreativci pripremili su raznovrsnu i bogatu ponudu na koju mitrovčani nisu ostali imuni. Jako mi se dopada. Pa divno je. Prvi puta vidim koliko sam od 57 godina da je ovako ukrašeno uskršnje. Nije jako lepo. Od kako sam u Mitrovici, jako mi se sviđa. I uvek je ukrašeno. U Sremskoj Mitrovici sve što se uradi pokazuje kreativnost samih mitrovčanka i mitrovčana. Ja mislim da bi to trebalo da bude još na većem nivou. Prodavci izlažu rukotvorine, sapune, slatkiše i ostale ukrase sa motivima uskršnjih praznika. Mnogi prodavci oprobali su se zimus na novogodišnjoj ulici pa su svoje učešće ponovili, a svake godine ponuda se pojačava novim i interesantnim rukotvorinama. Prosto sam donela ovde uskršnji program. Više sam se na to bazirala, mada vidim da su ljudi uzimali ono što nije namenski, ali za Uskrs. Nekako čini mi se čak više da su uzimali to što jese, jeli, uobičajeno za neke poklone, nego ovo uskršnja. Ovo su više bile neke sitnice i bazirala sam se sada na više sitnicama. Pored štandova se nalazi i veliki uskršnji zec za sve one koji žele sa njim da se fotografišu i naprave lepu uskršnju uspomenu. Uskršnja ulica trajaće sve do nedelje 24. aprila.